U Srbiji sve veći broj poljoprivrednih gazdinstava gubi borbu za opstanak. U selima iz godine u godinu vlada sve veća pustoš. Mnogi odlaze, ali uporni i dalje ostaju, odlučni da nastave posao i način života koji su gradile generacije pre njih. U sistemu u kome odluke donosi elita, a tržište drže monopoli, mnogi poljoprivrednici se osjećaju zapostavljeno i prepušteno sami sebi. Njihova borba nije za bogatstvo niti za širenje kapitala, već za nešto mnogo jednostavnije, da mogu pošteno da žive od svog rada i onoga što svojim rukama stvaraju. Serijal inicijativa u produkciji Blokade Info prati stvarne priče ljudi koji stoje iza te borbe. Kroz njihove živote i iskustva pokušavamo da razumemo sa kakvim se problemima suočavaju, odakle ti problemi dolaze i koja su moguća rešenja. Ovo je priča jednog od njih. I u tom trenutku ja se vraćam, znači, ona se rodila, ta Šara, na primjer. Pošto je majka njena prvi put je bilo da se jagnji i međutim odradila sve kako treba u fulu. To je nešto bilo malo ranije, 4-5 dana pre nego što je bio termin. A to može se desiti bez problema, nije to ništa specijalno i jagnjila se, eto, tako da je ona rođena kad sam i deca bilo u Vrniku. Kažem, ja sam iz Kovilja, a supruga, žena mi je iz Garinovaca. I onda tako smo se tu nekako sastajali na pola puta, otprilike baš da je joj salaš. I tako razmišljali, rekao, da izgradimo tu neku vikendicu, živjet ćemo u gradu, pa da imamo tako da dođemo vikendom, malo da se onako opustiš od te neke gradske vreve i života. I tako da smo mi u to krenuli, u ovaj projekat krenuli neke 2010. Tako da, eto, to je taj neki početak i jako je bila, mislim, dobra priča, dobra zamisao. Mi nismo veliko gazdinstvo, znači obrađujemo tu nekih 12-13 hektara zemlje. To je taj neki period zemlje koji se nakupio za ti nekih 15 godina što smo kupili, znači sve sami. Uzgajamo ovde neki određen broj životinja koji nije ni blizu onoga koji smo nekada imali. Trenutno tržišna situacija, samo to neko meso ima prođu. Znači jednostavno ta vuna videli ste gde završi. Do pre 15 godina to je bila neka cena koja je mogla da pokrije troškove šišanja. Tamo odsečeš, ovde zakrpiš i to je to. Ali sada u poslednjih 10-12 godina nema jedno. Bolje da je bacimo, da je pretvorimo u đubrivo. To je nekad bila milina ovde doći i živeti. Međutim, sada je ovo jedan, da kažem, mukotrpan, težak posao. Ali to je nešto na što smo mi navikli i što mi volimo da radimo. Jednostavno, dešava se šta se dešava, mi preživljavamo. Domaće jaje bez hormona i bez antibiotika. Jednostavno ne možemo to da ugasimo, mi smo deo toga i to je to. Borimo se da ga sačuvamo.